U Kosančiću kod Bojnika uklanja se divlja deponija. Kako je u izjavi za televiziju 4S kazao predsjednik opštine Bojnik Nebojša Nenadović, ovo je 18. divlja deponija od ukupno 19 koliko je obuhvatio projekt sa kojim je lokalna samouprava prošla kod Ministarstva za zaštitu životne sredine. U tom cilju dobijena je suma od 1,5 miliona, a opština participira sa 700.000 dinara. Nenadović je dodao da posao uklanjanja divljih deponija vrši javno-komunalno preduzeće Jedinstvo. On je pozvao građane da ne odlažu smeće na mestima koje za to nisu predviđena i najavio mogućnost uvođenja mandatnih kazni ukoliko se sa ovom praksom nastavi i dalje. Hoću da vam kažem da je lokalna samouprava javila se na konkursu kod Ministarstva za životnu sredinu i mi smo tamo uspešno prošli. U našem projektu je bilo predviđeno čišćenje 19 divljih deponija na teritoriji naše opštine. Ja mogu vam reći, sada se nalazimo u mesnoj zajednici Kosančić i ovo je pretposlednja deponija koju trebamo da očistimo. Inače mogu da naglasim i to da smo od ministarstva dobili iznos od 1,5 miliona dinara i naše učešće je nešto oko 700.000, znači sve ukupno preko 2.200.000. I ono posebno što je bitno je to da naše javno-komunalno preduzeće vrši ove radove, što sam ja i tekako zadovoljan i na neki način koristim priliku da pozovem sve građane sa naše teritorije da u buduće ne čine ovakve deponije i ne prave ovaj nered, jer mi smo obezbedili, i sami znate, u 7-8 već mesnih zajednica imamo kontejnere. U toku je nabavka novih kontejnera za proširenje i tog programa, što znači da želimo da naša opština bude, da kažem, zdrava, ekološka i čista opština. Što znači ovo je 18. deponija, još jedna je ostala? Tako je, još jedna je ostala u mesnoj zajednici ovde pored u Kacabaću i tu se program završava. Da li se može uticati na građane ne samo apelom, već i nekim mandatnim kaznama da ne odlažu smeće? Pa gledajte, mi ćemo sada da iskoristimo ovo vreme i sve ove deponije koje smo očistili, već vidim, ja sam lično video da deponija koja je bila na Đinđuškom brdu je već počela ponovo da se stvara i ja ću morati da iskoristim priliku i mesto na kome se nalazim da obezbedim neke kamere koje ćemo postaviti na tim deponijama i ovo nije neka pretnja, ali upozorenje svima onima koji budu se nesavesno ponašali, da će da uslede kazne i to više nego i što misle da će da budu. Kad to kažem, mislim na kaznu od 5.000 dinara, mislim da ćemo i te kazne da povećamo, jer nesavesne građane ipak treba kazniti. U Kosančiću, koje je posetila naša ekipa, odlaganje otpada na divljoj deponiji je dugogodišnji problem. Do sada je odveženo 5 prikolica kabastog i drugog smeća.